Do nezgode u kojoj je lakše povređena učenica u Zrenjaninskoj ekonomsko-trgovinskoj školi Jovan Trajković je došlo juče oko 9 časova tokom drugog časa kada je deo maltera otpao sa plafona učionice koja se nalazi na trećem spratu u potkrovlju. Iako devojčica nije imala vidljive povrede, odmah su obavešteni roditelji uz insistiranje da se izvrši lekarski pregled nakon kojeg je konstatovano da su u pitanju lakše povrede i da je učenica dobro, saopšteno je iz škole. Nakon nezgode ostali đaci su zajedno sa profesorom bezbedno napustili učionicu. Direktorka škole Dragoslava Golušin izjavila je da će učionica biti zatvorena sve dok se ne izvrši popravka i provera bezbednosti plafona u celini. O slučaju su obavešteni i nadležni organi, policijska uprava Zrenjanin, građevinska inspekcija, Agencija za bezbednost i zdravlje na radu i prosvetna inspekcija.